Večera sa nama još jedan moj dragi kolega. Prvi put kad sam ga upoznao, odmah sam ga izgledao. Znači, to je neverovatan jedan momak kog ste imali priliku da pratite dugi niz godina u realitiju. Pojavio se skoro, ali je ostavio ozbiljan pečat. Večera ćemo da upoznamo njega, njegov život, šta se to sve dešava, šta je istina, šta nije istina i šta se to dešavalo u najgledanijem realitiju na Balkanu i u najgledanijoj sezoni koja je stvarno bila neverovatna. On je neko koji je uvek bio iskren, nije razmišljao šta će da kaže, nije ga interesovalo šta drugi misle i uvek je bio jedinstven. Večera sa nama Nenad Macanović, Bebica. Nenade, dobroveče. Dobroveče, deki. A navijek ja ti govorim Beboni. Da. Naježio sam se od najave, druže, gledaj šta je. A stvarno si iskren, brate. Pa jesam, uvek sam bio, ti znaš, od samog početka, od kad sam ušao ovde i dosta me je to i koštalo. Mogu ti reći da mnogo je lepše i bolje tamo biti 10% iskreno, sve ostalo neiskreno. Koliko košta iskrenost u realitiju? Mnogo. Pa ti najbolje znaš koliko te koštala iskrenost, tako da i finansijski košta, i živaca, i stresa, i načina provedeš vreme tamo i te dinamike, pritiska, apsolutno svega te košta. Ti si relativno ono kao da kažeš skoro si ušao u reality. Nisi imao ništa ni pre toga, niti si nešto isticao. Ti si odjednom iz običnog života ušao si u zmijarnik. Bukvalno tako. I opstao si tu, ali opstao si zato što si jedinstven, bez da si se nešto ti sad na silu nametao, da si na silu pokušavao, jednostavno plovio si. Znaš kako, ti si bio tamo, onako, s tobom je najlakše razgovarati na tu temu. Kad stanem na onu petak, kad su novinari ili onu pločicu onda kao ispred kamere da me Darko pita ili novinar neki na pitanjima novinara, nije mi dobro. Veruj mi da me uhvati neki napad panike i uopšte mi nije dobro. Sad u ovoj sezoni 9. Svake sezone, kad god sam neka ta tema, da kažemo, da ne ustanem druge da komentarišem, i onda kad pogledam, drugi se polomiše ko će da bude prvi, koga će prvog da podigne, koja je ta prva tema, to mi nikad nije bilo jasno. Da li su ljudi toliko nenormalni ili sam ja totalno isključen nekako i dalje iz svega toga nekako ne gledam to taktički kao što većina tamo radi i bori se za tu prvu temu. Nikada, ti znaš odlično, i gledao si i bio si sa mnom tamo, nisam radio nešto na silu da bi bio priča, da bi bio tema, da bi se ja nekako istakao tamo, tako da... Znaš šta, ti tamo živiš život, a oni su došli da naprave neku priču i da naprave nešto kao da se njima dešava u životu. No, tebi se deši životna priča, a oni isceniraju 90% toga da bi baš stali na tu pločicu da bi rekli dobroveče svima u studiju. Bukvalno. I onda se u svađi prvo što kažu ja sam prva tema, ti si debitan. To mi je najjača rečenica u realitiju ikada koja je bila. A ona neka ispala, brate, je fanfulja na maks. Da, bukvalno. A ja, pogotovo koja tu više puta ne može da shvati kad staneš tu da si ti zapravo najveći blam u tom trenutku. Jeste. Da, nisi ti ništa izmislio telefon ili struju, nego si najveći blam u tom trenutku. Tako da ja sam to uvek tako gledao i uvek me vatala panika ta i nervoza kad znam da napraviš neko sranje, baš zato što ti kažeš da si iskren, nekako ne razmišljaš taktički za nedelju, dve, mesec kao što većina tamo radi. A šta ti prođe kroz glavu? Sad, na primjer, staneš, ja se sećam ono kad ja stanem na tu pločicu, šta ti prolazi kroz glavu? Kao, da li te prolazi nešto šta se dešava napolju, kako reaguje porodica, kako neko, ili šta ti se dešava tamo? Znaš, evo, posle 5. sezone, sada je kažemo 5., 6., 7., 8. i 9. Kad god stanem tu, pomislim prvo da li sam normalan. Znaš, dobro, to mi govoriš, nisam kao čistom tu. To mi je prvo pitanje samom sebi kad stanem tu, da neke stvari koje si već uradio, da ti opet uradiš isto i opet treba da daješ neki novi odgovor koji nema veze s onim prvim, zato što uzrok nikad nije isti. A posledica uvek bude isto, uvek budeš nenormalan, uvek budeš blam, uvek budeš degenerik koji je napravio neku najgoru stvar tamo. Tako da, znaš, kao malo pre si rekao, totalno iz nekog anonimnog sveta, normalnog, upadneš u neki zmijernik i na neki svoj način, nije da se namećem, nekako sam se izborio tu, opstao već koliko, 4-5 godina, a ništa na silu nije. Da, sa svojim nekim stilom. Sve nekako, ta neka iskrenost koja mi je uvek koštala. I da li je to nebitno, da li je moja tema, da li sam komentarisao nekog drugog, nisam bio taktički, znaš, ti znaš i sam, ako udariš na neku prvu temu, ti si onda opet od gledalca najgori, ako je tvoja tema, ti si opet najgori zato što je tvoja tema, tako da to je ono, pre neki dan sam se zajebao što stavio sam sliku na Instagram bez ušiju, znaš, i znao sam da će to biti reakcija i zamisli ti njih, ta slika ima negde oko
pola miliona, 500-600 hiljada pregleda i kao svi ti pišu da nisi normalan, a svi oni gledaju tu sliku i komentarišu kako sam ja sam sebi osekao uši, razumeš? Mislim, to su takve budalaštine, zato svaki put kad nešto uradim pomislim da sam normalan, da se ja bavim tim glupostima. Ne, ljudi na internetu su nevjerovatni. Ja inače, protivnik sam svih tih nekih stvari gde ljudi bojkotuju šta god da je to. Znaš ono kao, danas na internetu je postalo popularno kada nekom influenceru stigne poruka da reklamira kladionicu i on sad screenshotuje svoj odgovor kako on zaštitnik za decu, kako on hoće da pomogne, da bla bla bla. A s druge strane ovde napravi kolaboraciju sa nekim likom koji je interesantan, ali snima kocku. Svuda mu je kocka. I onda, tako isto i za reality. Ko gleda reality? Pa, brate, ko je napravio 10 milijardi pregleda na YouTube-u reality, pa ne mogu ja sam, brate, da uzem ili 4 babe iz Bajine bašte. Bukvalno, znaš, osjeti se to. Kad malo bolje pogledaš, ja sam tamo bio 10 meseci, pa izađeš mesec i po, pa 10 dana, zaboraviš i gubiš realnost uopšte, kako napolju to izgleda, kako to ljudi sve gledaju. I onda kad izađeš, evo, glupost, slika to staviš i kad vidiš ti koliko samo na tvom profilu ljudi pogleda, prokomentariše, ostavi bilo kakvu reakciju. Zamisli ti na televiziji gde smo mi po 15 sati bukvalno na TV-u kako to sve izgleda, gde te prate kad ideš u WC, kad jedeš, kad spavaš, kad piješ, apsolutno se vidi svaki tvoj korak, znaš. I onda ko ono paralelni univerzum, druže, nikako nisi... Kad kažemo mi ono reality, sve je realno, ti živiš život tamo neki koji milioni gledaju i komentarišu i samim njihovim reakcijama izazivaju neku tvoju reakciju. Da li je to ljutnja, bes, da budeš srećan, tužan, znaš. Oni to izazovu i ti nekako to predstaviš. Ja sam sve to radio iskreno i dobio mi negativno pitanje i pozitivno i komentar je negativan i pozitivan, ali uvek sam radio onako, znaš, kad mi svi kažu nisi normalan, nemoj to da radiš, ja opet uradim onako kako sam ja to mislio, znaš. A sad, bolje bi bilo da poslušam njih kao pa da se vodim time, to nikad nisam radio, zato što mislim da mi je to neispravno i nije realno i neshvatljivo mi je kako neko izdrži tamo po 2-3 meseca da se vodi tako nekom, ajde da kažemo, taktikom i tom nekom igrom u reality. To mi je onako baš bilo fascinantno. Svaki put i svake sezone gledam... A ko ti ima ove sezone najjaču taktiku? Pa najjaču taktiku... Ovdje je taktički radio reality. Pa recimo da je Stanija odigrala tih posljednjih 3 meseca od kad je ušla i pobedila onako najjaču taktiku imala to kad je ušla, iako smo svi mislili folirant, ono kad je rekla Anneli bila si za sve u pravu, to je taj početak i ono što je bilo upečatljivo kad je ušla, pa nekako se okrenulo i sve došlo na to da Anneli nikad ništa nije smela da joj kaže, a Anneli ušla zbog nje u reality, znaš, tako da... Kako misli Anneli nije smela da joj kaže? Pa nikad nije ulazila u raspravu, sve je to bilo nekako sa distancom, znaš, i na kraju se završi sve super, idemo kod Toše da pričamo o tome kako smo mi dobre drugarice, znaš, kao Ceca i Jeca, Maja i Anneli. Ali misliš da ona to odradila taktički možda, Anneli, da bi bila dobra sa strane da Stanija ne okrene ljude protiv nje? Pa, bukvalno, ona je tu imala... Obe su gađale pobedu. Da, obe su gađale pobedu, samo što je Anneli išla i više na tu kartu žrtve koju je, ajde da kažemo, stekla taj imidž žrtve iz 8. sezone, ajde da kažemo 7. kad je ušla, pa 8. se tu negde vrtelo Janjuš i ono priče što je bilo, pa sad ušla 9. evo sad je ušla i Stanija i ona je držala tu distancu jer nije dovoljno ni inteligentna ni pametna, ja smatram da ona najgluplja osoba koja je ikad bila ta Anneli u realitiju, da nikad nije mogla da izgura taj sukob kao i svaki drugi tamo do kraja i tu bi bila uvek donja, znaš. Tako da uvek je tu negde povlačila se i nije smela da se suprotstavi. Ali misliš da je to možda koštalo pobede? Pa dobro, naravno da jeste, pa sve se to vidi. To je ta taktika što ja kažem, uvek se vidi kod onih koji su iskreni i koje tu negde taktički igraju u realitiju. Posebno vi napolju koji gledate. Pazi, kad mi provalimo unutra šta se dešava, a ne možeš da ispratiš sve situacije, to je logično, možeš da ispratiš 10% od celog dana što se dešava. Ne idem ja sad za njima da vidim oni šta rade non stop. Jeste, ja kažem, Stanija ima jako dobru foru, zato što Stanija kada gleda u kameru, to sam baš ne znam s kim sam skoro snimao, pa sam rekao, Stanija se obraća kameri, tačnije obraća se ljudima. Ti bukvalno, reality, jesmo mi tu. I jesmo mi tu da se izborimo i kao i za plasman, i za ovo, i za ono, jedni protiv drugih. Ali u suštini ti se obraćaš narodu, jer narod gleda... Da, pa jeste, nama je to smešno kad mi unutra to komentariš vidi ova priča sa kamerom, ali to prolazi. Jeste. Znaš, to pije vodu, ulazi, to zapamti, ti kad vidiš nekog da priča, ti staneš pa gledaš, znaš, i zapamtiš, uđe ti u glavu, pa ćeš onda uđeš neki klip, nešto pogledaš i vrti se to prolazi. Uglavnom, to ti ono 100 puta izgovorena laž postaje istine. Ne, ona ostaje laž samo što se zapamti. Da. To je ono što je... Bude prihvatljiva. Bude prihvatljiva, da. To je to. Koliko ste dugo bio u realitiju?
Koliko sezona? Pa ovo mi je 5. Ajde da kažemo 5 mesec i po, 9 meseci 6, 7, 8, 9 cela. Pa to je 3 godine, brate. Pakao, zamislite. Pakao. Kad sam izašao, kažem ti, nikad mi teže nije bilo nego ove sezone. Tako mi je nešto sve čudno. Počeo od automobila, ovi automobili kako izgledaju kao svemirski brodovi, sve mi je nešto čudno bilo. I dan danas ne mogu da se naviknem. Verujem koliko ima 20 dana kako smo izašli, sve mi je čudno i dalje. 20 dana je sad kako je? Da. Brate, pazi, šta ti uspeš da uradiš kad se završi sezona realitija do sledeće? Znači bio si 7, 8 i imaš 20 dana rate realno. Ništa, pa evo ti, i imaš narod pita. Mi prošle sezone, kad smo izašli iz realitija... Ti si narod pita, došao već s koferima. Bukvalno, ja sjećam se svaki dan, bukvalno prošle sezone izašli smo iz realitija, 5. ja i Teodora otišli na more, 13. se vratili, 14. ona imala operaciju, posle taj oporavak, otišli do njenih 20. 7. trebao da bude ili 6. ulazak, spremili stvari pomereno za 7 dana, tih 7 dana kao otišli još jednom na neki odmor. Stani, ti si, čekaj, moram da te vratim. Išao si sa Teodorom kod njenih? A to je bilo prošle sezone, ove sezone ne. I sve je bilo okej? Da, pa tad je bilo sve okej dok nismo ušli u ove sezone, pa kao tako. Ne, ajde, okej, to ćemo pričati zato što pratili smo Jovana i ja finale i gledali smo ovde, a bio si staložen, brate, svaka ti čast. Da, pa šta da kažem. Jesi, majke mi, napredovao si mnogo. Baš si iskulirao neke stvari gde retko ko može iskulira. Da, ja ti kažem ovo, mislim, reality, ja kao neko ko nije gledao reality, nisam bio deo svega toga, znaš, 5. sezona, 6. znaš kako sam reagovao, baš ono ko planem u sekundi i to. Nekako se navikneš na mnogi situacije i taj prag tolerancije, znači nije ono malo, nego ne mogu da ti objasnim koliko je to. Skoro sam nešto pričao, sve ti postane normalno, mi sedimo, jedemo, pored nas na pola metra se biju tu obezbeđenje, ti ništa, ti jedeš i dalje ne reaguješ kao da se ništa ne dešava. Znaš, toliko se nekako navikneš na te situacije i onda kad neko te vređa, mislim kad te vređa, kad te ponižava i tako nešto, ti ne reaguješ zato što to ne doživljavaš, znaš. Jer mene ne može da uvredi neko tamo ko mi je totalno nebitan u realitiju, sad konkretno ako hoćeš ovu situaciju što je bilo s Teodorinom mamom na finalu, znam da sam kriv. I zamisli sad, stavim se u njenu situaciju da se dešavaju tako neke stvari što se dešavale, a ti ne možeš da reaguješ unutra i onda je to trenutak, prvi taj susret, gde njoj možda lakše u tom trenutku da izbaci taj deo besa, iako to ne može sve da ti kaže verovatno u tom trenutku, ali ti bude lakše. Vi ste podjednako jedno prema drugom bili takvi. Nije kao da si ti sam nešto bio... Jesmo, ali opet drugačije to i žensko je dete i razumeš. Ja to mnogo drugačije gledam. Ja znam da mom detetu tako nešto neko uradi, ja bih da te ušao bi tamo helikopterom, buldožerom napravio bi haos, znaš. Ali kažem ti, tačno osetim, unutra znam kako reagujem, znam ko može da me... Znaš, ti bi mogao da me uvrediš, na primjer, zato što tebe gotivim, s tobom sam dobar, a ne neko drugi možda mi kaže šta god hoće, ja ga sačekam da završim, pa ga onda sasečem dole, ne budemo dobro, idu unazad 3 nedelje. Tako da, ja tako funkcionišem tamo, jer niko ne može da me uvredi, osim tamo Teodore, ljudi koji su meni dragi i bitni, što me pogodi, i onda u tom trenutku nekad prećutim, nekad sačekam da vidim da li sam u pravu, pa onda tek odreagujem, znaš. Kad me neko ko mi je bitan i ko mi je drag da odreagujem, ali to sam valjda naučio tamo kako se postaviti nekad, ne reagovati na prvu, sačekati sve i eto vidiš to se tako... To je najbolje u realitiju, stara čekalica, čekaš, brate. To je najbolje. To je najbolje, ono čeka, brate. Treba imati živaca, znaš, i strpljenja, ali to se sve nauči tamo. Što duže si tamo, to više imaš onako strpljenja da sačekaš sve. Pa do kada hoćeš da budeš tamo da radiš na strpljenju? Nemoj do 15-ke. Znaš, treba mi neki odmor, baš sam umoran od toga, brate. Meni je trebalo par godina da dođem negdje na pola, da kažeš ono kao da iskuliraš od realitija, da nemaš više taj trip, da kad vidiš nešto da ne komentarišeš story, da te ne zanimaju neke stvari. Evo kao, reality ti realno uđe ti u srž, ti konstantno imaš osjećaj da moraš i konstantno te vuče neka situacija da ti prokomentariš, onda na kraju ja napišem story, to je bilo ono kao odvikavanje, napišem story i treba da kliknem da objavim i hoću, neću i onda izađem. Nije samo to, nego isprovocirate nešto što znaš da nije tako, neko se potrudi onako i ti onako kad ne možeš to da kažeš, nisi tad u trenutku kad si van realitija. Sad, na primjer, terate bukvalno da napišeš, da se uključiš, da mu jebe kako god, razumeš, kao kad si tamo.
bukvalno isto kao kad si tamo i ja sad evo kao pokušam, pre neki dan sam obrisao kao Pink portal, ono, znaš, izgledaće mi Asmin, Maja i onda se nerviram, kuva u meni kao ja sam razbio šofer šajbnu, kao Asmin sam razbio, nije Maja, ono, znaš. I onda to isto što su i tamo radili, pokrivali jedno drugo i to me onako iritirate, provocirate, znaš da je laž i kao nećeš da odgovoriš. I onda obrišem aplikaciju da mi ne izlaze one notifikacije i to je trajalo možda jedno 20 minuta i onda kao neću da instaliram, ali uđem preko Google-a, ono. Da vidim, znaš, kao lakše mi je tako, znaš. Tako da uđe ti što kažeš u krv i onda boriš se sam sa sobom da ne reaguješ. Jeste, nezgodno je. Znaš šta me zanima? Ljudi o tebi uglavnom imaju neko pogrešno mišljenje i o tebi kada su pogotovo u ovoj sezoni izlazile neke tako isečene stvari, neki deo snimka. Uglavnom ja mislim da si nekako kroz ovu sezonu si negde pogrešno predstavljen i negde volao bi da te upoznam i ja, jer nikad nismo seli ni pričali, nikad znaš kao, znam te, ali kad me neko pita ko je Bebica, ne znam. Znaš kao, ko je Nenad Macanović? Ko je, jesi gledao? Ne, ko je to što si video? Nije to tako, znaš, opet kažem, to je ta iskrenost koja te košta kad si tamo i kad si 100% iskren i kad ne ideš to taktički da računaš kako će to da izađe napolje i kako će to da se komentariše. Znaš, 1000 puta sam ja mogao da se iskontrolišem u nekim stvarima, ali opet to ne bi bio ja kad bi to prećutao, kad bi se povukao i kad bi pustio da to nekako ide onako kako se meni ne sviđa ili kako se meni dešava. Tako da, znaš, kad neko ko je ceo život bio u nekom mašinstvu, u nekom skroz drugom svetu isključen, uđe u tako neki skroz drugačiji i da kažemo posao, pošto reality meni generalno postao posao, da kažeš uđeš jednu sezonu pa izađeš kao ušao si tu na izlete da probaš da vidiš, ali kad ulaziš već, to ulaziš s nekim drugim. Kad si tamo i kad si ta tema čuvetna, kad uđeš u problem, kad pokušavaš da praviš, da prikriješ nešto, mislim da prikriješ nešto da se to ne vidi, tad praviš te najveće greške i tad izlaze neke najgore stvari o tebi. Urodiš stvari možda koje nikad u životu ti ne bi pale na pamet da urodiš, da izgovoriš, da kažeš i da se jednostavno predstaviš tako. Evo, sad, gledaj da moram prekrenuti, sad neko da ne prati reality, ne znam, i pojavio si se negde, šta bi rekao o sebi? Pa, šta bi rekao od sebi, brate? Kako bi kao predstavio od sebe, znači ljudi koji ne prate reality, znači došao si negde si seo. Ovo mi je najgore bilo, znaš, to mi je onaj najgori moment i u reality kad dođeš kao onaj prvih 5 minuta kažeš nešto o sebi. Da, jeste. Nema ništa gore od toga. Ja ću te polako voditi. Kakav si bio kao dete? Jesi bio problematičan? Nisam bio problematičan, bio sam sportista, bavio se sportom, trenirao karate, aikido, judo, fudbal, imao 2 treninga pa mi izbacili iz gola, tamo jurio sam da bijem golmana, zato što mi je odbranio mi kad sam šutnuo loptu ka golu, on mi kao odbranio i što ga bijem odmah, ali generalno nisam bio problematičan, u školi sam bio odličan đak, primeran, družio se, bio omiljan uvek u društvu, pravio te neke klinačke sprdnje, zajebancije, bicikla, skate, tako te fore, razumeš? Pa bio zanimljiv, pravio uvek te neke avanture, neke igre, gluposti. Koju si školu upisao? Ja sam završio elektrotehničku dole na Dorćolu, Stari grad, a posle toga mašinsku višu. I čime si se sve bavio? Ja znam da ti znaš nešto i da popravljaš, da šta beš ti? Ma to mi je sve bilo usputno, kao hobi, kući, sve, a inače radio sam sa ocem kod tate u firmi, termotehniku smo radili, to sam završio, time smo se bavili ventilacijom, rashladnim sistemima, grubom gradnjom, građevinom, tako da to su neke stvari koje sam ja radio napolju i onda došla korona, igrom slučaja upoznao Miljanu. Nemoj to, posebno ću ja to doći. I ušao tamo. Ja se sećam da te priče, bilo je da li je istina, nije istina, bila je priča Bebica milioner, Bebica ima firme, Bebica nema firme, Bebica ima stanove, avione, kamione, Bebica, znaš kao, konstantno je bilo nešto. Šta je istina? Jesi ti iz bogate porodice? Jesu to stvarno jake firme? Da, to su sve su, ove sezone su apsolutno, koliki je haos bio tu oko nas, iskopali su sve i ja mislim da su se i moji roditelji prvi put oglasili ove sezone, komšiluk, snimali su tamo sve u tom krugu. Oglasili su ti se roditelji? Da, tata i mama, ja mislim da je nešto isto komentarisalo da neće da komentariše, da je nešto teško, ali ništa spektakularno, znaš. Tako da, uglavnom, utvrdili su sve šta je da je istina ono što sam ja pričao unutra i o kućama i o stanovima, snimali su automobile, kola, sve i negde sve ono što sam pričao, to jeste tako, nemam neku potrebu, ja nemam ništa od toga što ću da slažem.
Znaš, mislim, to mi je najveća glupost. Ali jednostavno takav mi je odnos bio da je neko to kontrirao, ja sam pričao jedno i eto, to se dešavalo da sam blagao neke stvari koje su ispostavile da su istina i opet s Teodorom sam bio 3 godine u vezi, živjeli smo zajedno kod mene kući i ona je mnogo toga i potvrdila i rekla šta je zapravo istina u svemu tome. Jesi ti bio u svađi sa svojima, je li to nešto bilo, koliko se ja sećam? Da, kad sam bio s Miljanom onda, da. To je tad bio problem, to je kad si ti ušao u prvi put u reality. Da, jeste, to je kad je bio onaj ulazak u peticu, pa posle toga to je onaj... Kako su se izgledili odnos? Čim sam raskinuo s Miljanom, to je sve kao da ništa nije bilo. Znači, bukvalno presek i nastavilo se tamo gde je sve stalo pre ulaska u peticu. Tog kobnog, koji je to bio 12. mart kad sam ušao tamo. Viš kako reality, znaš, napraviti reality sam ti napravi tu taj neki problem koji je ti ne možeš ljudima opisati, pogotovo te neke porodične stvari. Masa je željna tih stvari i ja kao neko ko je isto prolazio kroz to, samo što je kod mene to trajalo baš duži period. I onda ti kad kreneš ljudima da objašnjavaš, ne možeš da objasniš, na primjer, ja kad sam došao kući, sve je bilo normalno odjednom, ali taj neki rascep je bio neverovatan, kao ko mačke u džaku. Pa jeste, bukvalno, taj period je 10 meseci, možda mi kad uđemo unutra, to je ono što ti ja kažem, pogotovo ko se vraća više puta, izgubiš taj pojam o realnom životu, o ljudima koji su napolje, koji te gledaju, nekako zaboraviš na njih, ostaneš u tom nekom mikrosistemu koji mi živimo unutra, taj od 60 ljudi i nekako to ti je bukvalno ceo tvoj, da kažemo, svet oko čega se vrti. Tu ti je i posao, izlaziš, kupovina, znaš kako funkcioniše sve tamo, ideš na letovanje, na bazen, sprdnja, diskoteka, sve ti je tu. Znači tu radiš, tu živiš, tu spavaš, tu funkcionišeš, sve ti je u tom i onda možda neke stvari koje uradiš, koje do sad nisi uradio napolju, dese se unutra i onda to izazivaju i reakciju i kod porodica i kod naših prijatelja gde nas nisu upoznavali u tom nekom svetlu, tako nas nisu videli u tim nekim izdanjima, tako da... Jesi zamerio nešto u tim trenucima svojim roditeljima? Ono sad kao kad ste se izmirili, jesi im zamerio nešto? Pa nisam, zato što je ispalo da su bili upravo apsolutno za sve. Ali ja opet kažem, ja to nisam ni znao kad sam mi rekao, gde ćeš to, jesi normalan, znaš, ja kao, ma daj bre, pusti vi meni šta vi, ovo sve meni normalno, ništa strašno nije, kad je bilo vezano za Miljana, znaš. Međutim, ispostavilo se da je to stvarno ona katastrofa kao što su oni pričali. Ali dobro. A što, oni su bili protiv toga da uđeš u reality? Da, ma protiv svega, ne protiv reality samo, nego protiv i da budem s Miljanom u bilo kakvoj vezi, kontaktu, prijateljstvu, druženju, u bilo čemu. Znaš šta, ja sam, kao, sad ću baš tu tebe idapim, ja sam negde ne da radim istraživanje, nego kao kad posmatram uopšte generalno reality i ne znam da si ti to primetio, dosta ljudi dolazi iz neke disfunkcionalne porodice, da li su razvedeni roditelji, nema roditelje, odrasli sa babama, dedama ili komšija odgajaju, znaš, uvek ima neka priča, kod tebe su roditelji zajedno, sve normalno. Da, sve. Znači ti si imao normalno sve do realitija. Apsolutno sve normalno. Skroz neki drugi, ja ti kažem, živio skroz neku drugu normalnu dimenziju, da kažemo normalnu, sad, možda je to za nekog nenormalno. To verovatno neko ko živi taj neki reality javni svijet, to je nenormalno da ideš recimo u 7 na posao, završiš do 2-3, onda imaš neko svoje slobodno vreme, legneš u 10 dana da spavaš, ujutru 6 trening, te neke radna navike. Zdrave rutine. Da, ono što je normalno. I onda kad sve to prevrneš, mojima je nenormalno bilo da ti sediš celu noć za stolom, razumeš da ja tamo... I ustaneš, svađaš se, vređaš, to nije normalno za njih, kapiraš? A postoje ljudi koji to gledaju i koji možda deo svog života su proveli tako i to im je normalno i to im je zanimljivo, razumeš? E sad, između tog normalnog i onog što je zanimljivo, to mojoj porodici nije bilo ni normalno, a još manje zanimljivo šta se meni tamo dešavalo i šta sam ja tamo radio. Znaš, i onda su zato bili apsolutno protiv svega toga. I prošle godine i kad god spomenem da bi ja ušao, onda to je, znaš hvataju se za glavu. Sad nemaju vremena da ti kažu, da si već napisao ugovor za sledeću. Da, hvataju se za glavu, ali navikli su nekako da to i ne gledaju, razumeš, znaju kad izađem napolju da to kao da nije ništa ni bilo i nastavljamo dalje. Jesu ti roditelji zamerili sad nešto posle ove sezone? Pa, generalno, ni ne pričamo o realitiju, jer kad smo izašli iz sedmice, kad se sedmica završila, ja sam rekao nema priče o realitiju, sve što imamo da pričamo to je
o ovome što se nastavlja sad i pre realitija. Tako da to je neka tehnika i rutina, znači apsolutno me ne zanima kad izađem iz realitija sa porodicom da pričam o realitiju, neke one osnovne stvari koje su bile bitne, to da, ali ovo ostalo stvarno ne. Ti si pre nego što si ušao u reality, ti si bio i oženjen, je li tako? Da, razveden sam bio. Razveden si, pa da, sam bio se oženjen. Koliko ti imaš dece? 2 ćerke. Jesu one 28 godina, da. Tako da, Jel ti okej, jesi u odnosu dobrom odnosu sa decom? Da, super, sve to i, znaš, i to se nekako polemisalo da li sam ja dobar sa njima, Pa to, da li je zato što se haos, nigde to ni su ne bile priča. priče, da su pobegli iz zemlje, ne znam, Bog zna kako, i onda mogu da kažem slobodno, s Teodorom, ono kad smo živjeli napolje, ona je upoznala, dosta toga je ona meni, ajde da kažemo, pomogla u tome dokazivanju, ajde da kažemo, moje istine, iako ja nikad nisam dozvolio se priča o mojoj deci da budu tema u realitiju ili tome slično, ali negde potvrdila neke stvari koje se mene stavljale na teret, a ja nisam imao način da dokažem zato što nisam teo da pričam o tim stvarima generalno u realitiju, znaš. I moja porodica nije se ni oglašavala, bivša žena takođe, nije nekada na pamet beži, tako da... Svaka čast, nijedno se nije oglasila. Da, meni je drago što je ona to izdržala i, znaš, i zbog dece i zbog svega, posebno zbog haosa koji je bio, što je to sve ostalo. I vi ste u dobrim odnosima sa njima. Da, ma top stvarno. Nego kako si uspeo svoj privatan život da i da ga držiš koliko toliko po strani i da ti ostane u normalnim odnosima, da negde nije to eskaliralo, da se napravi neki problem, da se neko podigu protiv tebe pa da uđe da ispriča o tebi nešto. A pa znaš kako, nema šta da ispriča o meni. Apsolutno, sve te neke stvari koje su možda zanimljive, loše, ono što nikome, ono što je dobro nije zanimljivo napolju, što je neko dobro radio, nego samo ono loše, to loše iz tog nekog prethodnog anonimnog života, mogu da ga nazovem tako, ne postoji. Znaš, nema to da li sam se ja nekad potukao ili tako nešto na ulici, to nikome nije zanimljivo, to se dešava, ali da sam ja neke loše stvari radio, to ne postoji. Znaš, i onda sve ono što je loše, to se desilo na televiziji, to je bilo zabeleženo, to postoji klip, postoji viđeno, znaš, komentarisano, ništa drugo. Tako da ja nikad nisam imao strah ono kad imaju ulazak, ko će da uđe, da li će da uđe neko... Da, ono stresa se njih pola. Da, to svi ono gube, počnu da se znoje, a napolju -15, znaš. Ali to nikad nisam imao taj strah, stvarno. Kada si ti upoznao i kako si ti upoznao Miljanu Kulić? Joj, pa to sam pričao. To je bilo slučajno negde posle korone. Završila se korona, negde ja sam bio u stanu i zet me zvao, ona je radila reklamu njemu za cvećaru. I kao dođe da upoznaš Miljanu Kulić, kao znaš kakva je sprdnja zajebancija, smejamo se ovde. I bilo kasno, 10-11 uveče. Ja rekao, važi, ne znam ni ko je to, i ja nastavim da spavam. I prošao jedno sat vremena, zove, kaže, ajde dođe, znaš kako se zjebam od smeha, vidim na netu koji, pošaljem neki smešan klip i odmah. I tako smo se upoznali. Ti nisi znao prvo ko je Miljana? Ne bre, ja to nisam gledao uopšte. Nisam znao šta je zadruga, tad je bila zadruga, još uvijek nije bila elita. I tako je sve negde počelo, počeli smo da družimo, izlazili jednom, 2 puta i eto, tako se sve desilo. Ja se sećam da su nama pokazivali slike veritbe. Rikošet je počeo. Bile su slike veritba neka. Nije bila veritba, to je nešto bilo gde smo bili na Zlatiboru, kako se zove, i to su izbacili kao nešto da je verena, ona je slikala neki prsten, tako nešto je bilo. I to je tako... Kako si ti odlučio da uđeš sa njom u reality? Pa ne bi ni ušao, nego ne znam da li se to sve tako namestilo. Tad je ona polomila nogu. Dan pre toga ona je trebala da uđe, kupovali su nešto tamo u piramidi, ona se oklizne i padne i polomi nogu. I onda je ono kao, ja nisam trebao da uđem. I taj dan, bukvalno, ajde kao, ćeš tu uđeš sa njom tu dok ode na operaciju, znaš da smo posle par dana izašli, da izađem napolje i to je to. Ma ja kao, neću i onda ona, ajde, molim te, znaš kakva je Miljana, i to se tako desilo. I onda sam ja posle ostao i evo ti otišlo kurac. I onda je sve otišlo... Ušao do operacije, ostao 2 godine, 3 godine. Onda sve otišlo tamo gde ne treba. Tako da, šalim se, možda je sve to tako trebalo da se desi, ali eto, desilo se. Znaš kako, dosta njih je govorilo da si ti na silu sa njom u vezi, da je taj odnos fake, da ti nju ne voliš, da si ti namjerno samo da bi ušao u reality. Je li to bila istina ili ne? Pa nije bilo, znaš, da je bilo tako, bolje bi bilo. Znaš, kad bolje razmislim, možda je bolje bilo da sam tako pričao, možda bi lakše prošao, znaš, vređali bi me tu možda jednu sezonu i više niko ne bi pričao o tome, a sad se i dalje priča sve o tome kako je to bilo, kako je to, da li je bilo istina, polemiše se, da li je bilo fake, da li sam ja bio zaljubljen, da li sam voleo nju, da li je ona mene, da li je ona bila zaljubljena, šta je tu bilo, znaš. Tako da, to će se vući do kraja i nekako ni ne obraćam pažnju, ni ne reagujem nešto, niti se trudim nešto da pojasnim bilo kome za to. Šta se desilo, ne znam, uglavnom desilo se i to je trajalo koliko, 1 sezonu, 1,5 sezonu i
godinu dana koliko je bilo i to je to. Boga mi je borba bila, brate. Ljuta. Ljuta borba, ja Preživljavanje. petice, rekao, bebovni, nemoj, Preživljavanje. molim te, pa ne idi, kuku, majka. Borba je bila takva da imam ožilje kako hoćeš, što kaže, Ti da si otišao. bukvalno, tako da, ali završilo se sreća. Pa dobro da. A sad, je li trajno to gotovo? Pa ne, Jel što se toga tiče našeg odnosa i bilo čega jeste, a mislim da je gotovo i tih sukoba i haosa, jer ove sezone smo bili skoro 4 meseca zajedno, imali smo te neke svađe, rasprave, ali nije bilo tog fizičkog kontakta, prošle sezone me polivalo vrelom vodom, uljem, to je bio pa kao šta je sve bilo, znaš. Ali mislim da je to A oko čega se raspravljate? Oko čega bude uglavnom rasprava? Pa znam kao, znam, ti nemate znaš, decu, bila je veza, nije to bilo sad nešto kao da kaže da ima neke korene. A ti znaš kako je to bilo, to je isto koji sa Zolom, iskorišćena, zloupotrebljavana, izvukli neku korist i znaš, pa to je ono što se vrti non stop oko nje. To je sve ista priča kao sa Zolom, kao sa Ivanom Marinkovićem, tako i sa mnom. To je u principu to. Koja je to sezona bila kad si ti prvi put upoznao Teodoru? Pa 7. To je 7. sezona, da. Na ulasku u 7. to je od... I to je onako isto neverovatna stvar. To je bukvalno od prvog dana. Nedelja je, subota kad smo ušli, nedelja, i od ponedeljka smo počeli negde da se družimo. Bili smo tada otvoreni i odabrani. U odabranima smo bili... Ja sam prvi bio izvučen za odabrane. Prvi učesnik, kad je Mića izvlačio iz one kugle. Mene je prvog izvukao za odabrane, Teodoru drugu. I bili smo tamo u odabrani, spavali smo krevet do kreveta i negde smo počeli tu da se družimo od tog trenutka i nismo prestali do pre neki dan. Nije namešteni samo reality, nego i sudbine te namešteni. Da, vidiš, bukvalno, a to je neverovatna stvar, mi smo tu počeli da se družimo, negde ona je ušla u neku svađu, plakala, htela da napusti, sedela sa mnom, pričala, ostala, ušli smo u budžet prve nedelje zajedno i to je bukvalno tako, 3 godine trajalo. Boga mi, ako ozbiljno je to period kad pogledaš? Kako nije, ti sam znaš koliko je tamo jedan dan, 24 sata, bukvalno ko mesec dana napolju. To toliko vremena provedeno, ja sam to jedno upoređivao, 17 godina sam radio sa tatom u firmi, nisam proveo za 17 godina vremena sa njim, koliko sam proveo sa Teodorom za te 3 sezone. Znaš, kad bukvalno jedeš, spavaš, piješ, sediš, gde god da odeš, tu ste zajedno, bukvalno se ne razdvaja, znaš, 24 sata, 7, ali doslovce provedeš vremena zajedno. I kad si u svađi, kad nisi zajedno, ti si zajedno. To je 10 metara razlike. Da, ne možeš ignorisati. Naš pijunas i gleda šta se dešava i da hoćeš i da nećeš sve je tu. Reality je nezgodna stvar. Kad tako ljudi me pitaju kao šta tamo, kako to funkcionira, ja kažem, ti ne možeš, prvo, što je to svet u svetu. Ja kažem, meni dođe mama, tata, ti okej, ti imaš to, ali oni čim odu, ti gubiš taj osjećaj da su meni je više moj lepi Mića nego što mi je neko moj rođeni. Jer ti više ti si s njim konstantno. Znaš, ti kad pogledaš o kakvim stvarima, recimo, pričaš sa nekim ljudima unutra, ti sa svojim najbližim prijateljom, sa bratom, možda sa Davidom, tako ja možda sa mojim bratom, sa sestrom nisam pričao o nekim stvarima. Da. Znaš, to je bukvalno tako. Možda neki problemi koji si napolju rešavao onako sam, kroz neku priču izokola, ti pričaš direktno, tipa Lepi Mića, evo navešću njega za primjer. Znaš, tražiš neki savet, nešto. To su neverovatne stvari kako se ljudi tamo, pa neću kažem poistovete, ali kako se srode u određenim situacijama i kako ti znaš koliko su se ljudi tebi našli kad si ti imao tamo problema. Pa nekako, koga si gledao onako najgore, u najtežim momentima ti možda bio i najbolji prijatelj i najbolje ti želeo. To su nekako neverovatne stvari koje se dešavaju, ja mislim, samo tamo i nigde više. Znaš, ti kad izađeš to jedan, da kažemo, mikrosistem, tu imaš 60 ljudi, 50-60 ljudi, različitog karaktera, različitog temperamenta, u potpunosti 60 različitih. Ne možeš jednu karakteristiku da nađeš da je ista, možda bude slična, a da je ista, ne. I onda, kad pogledaš takvu osobu unutra, i da nađeš takvu osobu napolju, nema šanse. A još manje da ti za nekom ako imaš loše mišljenje u tom trenutku, baš kad je tebi loše, prema tebi bude dobar, da se ti, na primjer, takvoj osobi napolju obratiš za tako nešto. Znaš, to su stvari koje su neverovatne i koje su zanimljive za gledanje, ali ti onako, kad počneš da razmišljaš u sebi kao, tipa, otišao sam, dajem primjer samo kao kod Lepog Miće da mu ispričam nešto, a on, nemam pojma, sve najgore imaš o njemu. Znaš, to su stvari koje
tebi su tamo normalne nekako, ajde da kažem normalne, nego ti postanu onako suština, što napolju nikad verovatno ne bi uradio. Da, ono, kad vidiš, okreneš glavu, pređeš ulicu. Bukvalno. Kogod je u rafli, malo u pubu. Ma da, pa to je ono što ti ja kažem, postane ti normalno da se pored tebe bio, ti da sediš, da jedeš, da ležiš, da ne reaguješ apsolutno na stvari koje se dešavaju, a koje bi napolju verovatno skočio, da nekog odbraniš, da skloniš, da razdvojiš, ti sediš i jedeš bukvalno pored toga. Samo da sam sit, znaš, da reality, daj da pojedim, pa bukvalno, posle oni, što hoćeš. znaš, kao naviko si, pusti ih sad neka se biju, to će da ih prođe za pola sata i tako funkcioniš i živiš tamo. Znaš šta me zanima? Reality veze. Uvek dolazi do toga da te neko sabotira. Ko je tebi i Teodoru najviše sabotirao? Znaš kako, Teodora je neko ko je bio pozitivac, a ja sam od prvog dana na toj nekoj hate negativnoj listi. I Teodora koja je bila pozitivna i gotivna svima u trenutku kad je ušla sa mnom u vezu, ona je postala negativna i ona. A što misliš? Sve se lomilo preko nje, sve je išlo preko nje, jer oni negde su, ja nekako kako je to prolazilo sve, na mene niko ne može da utiče da pogodi, a znaju da mi je bolna tačka recimo u tom trenutku Teodora i da ja za nju sam i kidao i grizo i sve kao normalno što je normalno, razumeš? I onda je ona bila uvek na meti svih mojih neprijatelja, a od toga je 90% u kući svaki sezon. Ko ti je bio ono otvoreni neprijatelj bez? Pa svi, generalno svi. Meni nikad niko nije rekao, ja ove sezone mogu da izdvojim Anđela Rankovića kao što je Đedović, na primjer, bio prošle sezone i to su neki ljudi koji su bili uz nas kad se posvađamo, koji nisu birali stranu, nego su nekako i uz jedno i uz drugo bili nekako normalno nešto, da nešto ne treba da se radi, a vi odlučite šta hoćete, kapiraš? A ne sad, ti se posvađaš, oni odemo sve najgore, majmun, dođe kod tebe, teraj ga, znaš. Generalno, ovde je bila situacija da sam ja negde vodio borbu sa celom kućom, branivši naš odnos i kad smo i ja i ona i u pravu i u krivi za jednu od nas. Tako da uvek smo imali tu neku tenziju, uvek su nam se svi u kući mešali u odnos, znaš, šta će ti on kad se posvađamo, kad se razdvojimo, kao evo, smo ti rekli, nisi trebao da budeš sa njom, nije ona za tebe, razumeš. A kad ja nešto onda, šta ćeš sa njim? To isti ljudi pričaju. On nije za tebe, kapiraš? A ko je razlog kad tebi kažu što ona nije za tebe? Pa ne znam, uvek navode nešto kao mlada je, voli da flertuje, gleda druge, ti nisi takav, ti nisi u tom svetu, znaš. Ti nećeš ovo, ti nećeš ono, tebe to ne zanima, a mi bukvalno imamo iste stvari, samo što predstavimo na različite načine one jedan, znaš. Tako da, generalno, 3 sezone sam se borio, pa i ona i ja, protiv cele kuće kad smo nekako u vezi, kad smo zajedno. Kad smo onako razdvojeni, tad svi su na njenoj strani koji su protiv mene, a to 1 do 2 čoveka bude neutralno što su dobri sa mnom. I to je tako bilo 3 sezone. Ali pazi, evo sad kažeš da ste se borili protiv cele kuće. Koji onda može biti razlog tog njenog flerta sa Filipom Đukićem? Kažu, šta misliš da može to da bude? Borite se sve vreme jedno uz drugo, znaš, ono konstantno jednom drugom podrška, i onda odjednom desi se neki presek. Ja sam tada, gde god sam išao na intervju da gostujem, govorili su mi kako komentarišeš bebicu, komentari su da bebica nije psihički dobro, da nije normalno. Ja sam govorio, jedini iskreni lik trenutno u realitiju je bebica. Znači, bebica kad sedne u ćošak, kad sedne na ugaonu garnituru po strani, stavi kapuljaču, ti vidiš da je njemu teško psihički. Znači da on preživljava nešto. Sad kako ćete vi to napolju doživljavati ili kako to neko doživljava, to nije bitno, ali on to doživljava emotivno, razumeš? Najlakše je reći, vidi ga. Znaš, a poenta je što si ti iskreno doživljavao sve te situacije kako god drugima izgledalo, ti si to emotivno preživljavao. Da, pa to je ono, ja ti kažem, nekad ja sedim, znaš, i podignem glavu i gledam ovako u pravcu Teodore, to se iseče i evo ga psihopata. Znaš, a to je možda trenutak kad ja dignem glavu kad smo u nekoj svađi, ali to se uhvati i odmah je psihopata, znaš. Ili kad smo u nekoj svađi, nađemo se u istom prostoru tipa kuhinja, znaš kako je već se, moraš da se sretneš, ne postoji šansa, odeš u garderober u istom trenutku, odmah uhodiš. I to su ono neki epiteti koji su se vukli uz mene stalno i sezone u sezonu nekako se nabacivali i to tako ostane. I to je ono što smo pričali malo pre, kad potenciraš nešto, kad ponavljaš, to tako ostane. Sad, da li je to laž ili istina, to je ostalo. Znaš. Jel te nervira to što te tako doziva? Ma ne može to da me, znaš, to bi mene dotaklo, kažem ti, od ljudi koji su meni dragi, sa kojima sam ja onako blizak, to me pogodi, to je kao što je bilo s Kačavendom.
Znaš, pogodile su me neke stvari i onda sam ja čekao neku reakciju i kad sam imao reakciju ja sam to završio, razumeš, to i prijatelji više se nismo ni čuli, ni komunicirali, ništa, 6 meseci reč nismo progovorili u realitiju, znaš. I to je ono što, na primjer, verujem da svi vole kod mene, ja ne spuštam loptu nikad. Znaš, mogu da nemam kontakt s tobom nikakav, da ne komuniciram s tobom, ali sad ja da se ližem s tobom, da sad budem dobar posle haosa nekog kog smo imali, to ne. Može da bude to ako ću ja da odigram nešto, ako ja hoću da izvučem, ja to najavim, to svi znaju šta ću da uradim, razumeš, ja nisam budala da sad s tobom se krvi u 6 meseci i onda smo posle mesec dana ja i ti kao top, znaš, sedimo, jedemo, ja te stvari ne radim i ne volim, negde zbog toga su me volili, tako da to su te neki iskreni momenti koji te skupo koštaju kad si tamo, znaš. Jeste. A sad, na primjer, kad se završila sezona ili, na primjer, kad se pomiriš sa Teodorom, kada je pitaš što to, kao, zašto to, koji je razlog da odeš kod Filipa? Znaš, boriš se protiv cijele kuće i na kraju doživiš neku izdaju. To je negde i ona objasnila posle. Mnogo se tu nekih sitenica skupilo kod nje, koje je ona prećutala, a nije tela, baš zato što smo tamo da na značaju na nekim stvarima, da to bude tema, da se priča o tome, da to nju pogađa i onda, znaš, kad trpiš i onda pukneš i tražiš svetlo za tebe na kraju tunela. Pa da, to je bilo konkretno ono, ispričala ona sve to i vređanje njene porodice, neke stvari koje na meni je pričala da su njoj bitne, na meni je to bilo, znaš, ono, usputno kao, pusti to nije bitno uopšte, bitnije mi je Asmin i Anneli što će se raspraviti, kako će ja njih da prokomentarišem, znaš. Zanemare neke stvari koje su meni u tom trenutku sitnica, a njoj su posle svih ajde da kažemo, i stvari koje se nisu svideli, skupljale se te sitnice, nastala jedna velika stvar, jedno veliko nezadovoljstvo. Znaš. I onda je to bilo neko svetlo na kraju tunela, samo da pobegnemo odatle, pa na koji god način. I šta na kraju, kad je ona sumirala, kao, je li to na kraju bilo svetlo na kraju tunela ili ono još veći mrak na kraju tunela? Pa još veći mrak, to mislim da je shvatilo to tek malo kasnije, malo teže. Ja sam se, na primjer, borio i u tom trenutku da dokažem neke stvari, da ona ne napravi neki korak, da ne ponizi sebe još gore moguće, pored onog što sam ja napravio, znaš. I onda ja uđem u rat sa celom kućom, zato što njoj pokušam da nešto dokažem, a onda, pored cele kuće, jedini prijatelj koga si imao postane tvoj neprijatelj kad uđem u svađu sa njom. Znaš, i to, znaš kako ode kod mene kad prebaci u sekundi, ja onda više ne biram ništa i to ode... Radite na karate. Odradi me na karate, ode u haos. Tako da jevi. Koje neka, eto sad kažeš da si svašta govorio i njoj, da si zanemarivao neke stvari koje su njoj bile bitne. Za šta se najviše kaješ? Šta si rekao, šta si uradio? Pa znaš kako, najviše se kajem generalno ono kad sam vređao nju, kad sam ponižavao nju, njenu porodicu u tim svađama koje su totalno neke banalne bile, tipa što ovde ima ovo žuto slovo, razumeš, i onda uđemo u svađu i onda se ja setim što je ona pogledala onda tamo, pa onda ja materi za to tad, razumeš, to je bilo pre 3-4 meseca i onda to nastane opšti haos. To je bilo tad? Tako je to tinjalo kod mene, pa ja to tad izleti, tako i kod nje se skupljale sve te neke sitnice i onda nastane haos oko svega toga. Bila je borbena sezona, znaš kao, nije bilo lako ispratiti sve te neke stvari, ono ko gleda sa neke normalne tačke gledišta, ne ono sad kao da ti okarakterišeš, ne znam, okarakteriše tebe, nju, prostor koji je i kao, pa to je tamo. Znaš, kad gleda neko normalno, to nisu lake stvari. Prvo, kako si se ti borio sa svim tim? Znači, ti si smršao, iskreno ti kažem, dobro ti stoji što te strepilo, neka te strepilo. Da, a dobro, nije to sve od toga, nego 6 meseci smo trenirali i to je i Teodora isto, ona zna dosta oko ishrane, oko treninga, oko svega i njena upornost, moja upornost i uspeli smo 36 kila smo skinuli za 5 meseci, malte ne, ali baš smo ono vodili računa. A generalno što se tiče svih tih situacija, znaš, mnogo teško proživljavaš. Bio si tamo, znaš kad nekog voliš i kad gledaš kako drugi prave to neki cirkus, znaš, i guraju tog nekog u provaliju i drže ga na ivici samo ono da ga puste, a ti hoćeš da dokažeš da će oni da je puste u tu provaliju, konkretno mislim sad na ukućane koji su je komentarisali i gurali u taj neki odnos, koji nije imao nikakvu perspektivu, apsolutno zbog njegovog karaktera kakav jeste i zbog stvari koje su se dešavale tamo, koje je pratio i koje je hteo da gleda to, a ne možeš ništa da uradiš, znaš. I onda budeš tako matiran da ne možeš da nađeš adekvatan način kako da
da rešiš taj problem i onda dođe do nekog fizičkog kontakta ili tako nešto. Znači, to su te situacije gde si totalno nemoćan i totalno se osjećaš nemoćno kad ne možeš da reaguješ onako kako je realno i racionalno, zato što si sam u tom mikrosistemu protiv 40 ljudi u tom trenutku, znaš. I onda si ti kao manjina normalno ne postojiš nigde. Ali evo ti sad, da te pitam ovo, ti si spreman bio bukvalno da žrtvuješ sve zarad tog odnosa. Sad ti Teodora ste raskinuli, to sam čitao sad u novinama. Je li vredila negde ta tvoja žrtva, patnja, je li vredilo sve negde ovoga danas? Pa ja se nikad nisam kajao, znaš. Nikad nisam, sad, zamisli sad ja ono, kao kajem se što sam ja to uradio, što tad nisam pustio. Jedino što sam se pokajao, to je što tad prvi taj raskid nas kad je bio u novembru mesecu, što nisam pustio do kraja da vidi neke stvari koje je trebala da vidi, zato što bi se mnogo pre završilo te neke gluposti i ne bi napravila neke nove stvari koje su se dešavale, znaš. I onda sam to prekinuo. Onda drugi put kad je bio onaj cirkus sam pustio, pa je onako sve došlo na ono moje konačno što sam ja pričao 3 meseca pre toga. Da. Tako da, to je to što pričamo o tom strpljenju i tom, kad se osjećaš nemoćno, možda je baš taj moment bitan gde sačekaš određeni trenutak da se određene stvari poklope i da se nešto desi. A kakvo ti je mišljenje o Filipu Đukiću? Pa ja sam rekao, to je, pa ja mogu da kažem slobodno, posle Filipa Cara najljigaviji ikad učesnik koji je bio unutra, znaš. Filip Car je negde bio, mogu si da naslutiš šta će da uradi i negde je, ajde da kažemo, mnogo lakše da se pročita i bio je onako transparentan, znao si na koju stranu će... Ja sam dobar sad sa zetanjem. Pozdrav za mog zetanju. Mogo si da znaš na koju stranu će onda se orijentiš i gde će da ode. A kod ovog nisi znao zato što su sve bile njegove strane, znaš. On u trenutku, kako prebaci, on tako ide, njemu to nema neki... A su mu sva vrata bila otvorena. Da, to je neverovatno. Znaš kao, on nije došao na neki zid, na neki... To je ono što je neverovatno, što se to tako dešavalo. Dok ga ljudi nisu posmatrali, mislim, devojke, ajde da kažemo, Teodora, kad je počela racionalno da razmišlja, da gleda neke stvari, kad je shvatila, kad je videla zapravo šta se radi i šta se dešava, tad je sve bilo mnogo drugačije. Ali generalno, znaš, pogotovo devojke koje žele da budu u nekoj priči tamo, normalno da će tako da bude i on je tako funkcionisao tamo. Ne zato što je on nešto baja, šmeker ili tako nešto, nego zato što su one bile željne za priču. Koliko na kraju ta priča može da te košta, znaš? Prilepi ti se razni epiteti, konstantno to ostane nešto što ti je ubeleženo kad god uđeš u reality, ko stoji to teza. To je jedino ono što ti je isto u realitiju i napolju. Kad isteruješ neku pravdu, uvek si donji. Znači, uvek si donji, to mora da ide nekako svojom nekom putanjom i, znaš, kad misliš da si na dnu, ti si zapravo na vrhu gore ako sačekaš pravi trenutak. Znaš, tako da to je ono što ne treba raditi, ne treba to isterivati, treba samo pustiti to neko vreme da se to samo nekako reši od sebe. I šta se, evo, na primjer, pustio si vreme, ti i Teodoro ste se pomirili, dolazi finale, vas dvoje normalno sve funkcionišete dok se prvi put nije oglasila njena mama. Vidi, ona se bila iznenadila, tada kada je njena mama krenula priča, to se puštalo na ostrvu da se čuje šta se priča. Šta je tebi u tom trenutku prolazilo kroz glavu? Jer si kao, gledaj, sad ćemo se opet svađati i sad opet kreće nova borba. Mene to, i ja i Teodora smo znali otprilike, pošto sam me upoznao, znam kakav je i njen karakter i imali smo čestitku za Uskrs unutra i čestitka za Novu godinu i podrška kad je došlo par dana pre superfinala. Očekivali smo da će to tako biti. Znaš, i onda sam bio spreman na to da će se desiti taj neki sukob, da kažemo, rasprava, ali u kojoj ja neću učestvovati, nego ću saslušati sve i reći ok, u pravu ste za sve i to je to, znaš. I onda sam se negde tako i ponašao, zato što je meni bilo očekivano da će tako reagovati, zato što znam da je žena bez dlake na jeziku i da će tako odgovoriti. Jel ti žao zato što, eto, bili ste u dobrim odnosima, išao si kod njih kući? Da, jest. Jel ti na kraju onda kad pogledaš kao, brate, gledaj, smo trebali zbog realitija da dođemo do ovoga, da njena mama kaže sve to za mene? Pa, znaš kako, cena svega toga je ovo što danas nismo zajedno. Koji je razlog što vi danas niste zajedno? Pa evo, kažem ti, sve se to nekako skupilo, iako je to možda
ajde da kažemo, sad će neko da kaže možda to je izgovor, da nam je najlakše to da uzmemo kao porodice, da uzmemo to što nas porodice ne podržavaju, da nam to bude izgovor, ali mislim da se cena svega tog haosa što je bilo unutra, što se dešavalo, jeste naš raskid i naši ti problemi i svađe koje smo imali, moje uvrede, njene porodice, ona meni stvarno nikad nije vređala nikog, nikad me nije psovala i to, stvarno nikad mi nije uzimala dok sam ja svašta govorio, tako da mislim da je ona izabrala negde i svoju porodicu i negde svoj neki taj mirni put bez stresa, bez igde ičega, što sam i ja rekao da to tako treba da bude i tako je najbolje. Ko je raskinuo, ti ili ona? Pa ne, nije... Ili uopšte su ono kao došli ste do razilazanja? Opet seli smo, ispričali se o svemu, jer ništa nije bilo isto kao što je bilo kad smo izašli, znaš. Prvo 2-3 dana je to bilo tako i onda je to polako ono kako su dani prolazi, popušta, da. To i onda... svako na svoju stranu, tu smo se malo razdvojili, ona se vratila u stan, ja u svom stanu i možda nekako hladne glave razmišljamo o nekim stvarima koje su se dešavale i onda možda je ovako i najbolje u ovom trenutku. Znaš šta me zanima, ovaj stvarno reality je bio baš propraćen, onako i bio je gledan, ali bilo je toliko nekih likova koje ne možeš da ih upoznaš zato što moraš da budeš tamo da bi mogao da znaš kakvi su, jer oni generalno svi su nekako naštelovani. I u tom trenutku kad ide emitovanje na TV-u, oni ispričaju tačno ono šta otprilike bi trebalo. Negdje, ko je neka najgora osoba u realitiju? Ima ih koliko hoćeš, brat. Pa nekako, ajde da ne gledam sad samo ovu sezonu, mogu da ti kažem kao ženska osoba, za 3 sezone koje sam upoznao jeste Anneli, zato što mislim da nema 25 godina, nego ima 40. Majka je, a sve najgore je pokazala tamo. Apsolutno, od 7. sezone sad kad stvari koje smo mi, ajde da kažemo kao ukućeni, praštali unutra i tražili neka opravdanja zbog situacije, zbog trenutka u kom se desilo, zbog njenog psihičkog stanja, kako smo mi to uvek govorili da je ona polupana i to, mislim da je ona pokazala sve najgore kao jedna majka, kao jedna žena koja ima brak iza sebe, koja je ostavila dete napolju, ušla kao da zaradi pare u reality, o svojoj porodici šta je pričala, o svom malom Neriovom nećaku, Snajka, Hana, njihovo dete, kako se predstavila, mislim da je ona od ženskih osoba najgora, a od muških, a dobro, tu je Jasmin i svi, ali onako Ivan Marinković je meni beton, apsolutno za sve. A što Ivan? Pa on je meni neverovatan čovjek, znaš. Znaš koliko, moja mama što Ivana voli. Ali to je neverovatno. Ja sam sinoć bio u Narod pita s njim. To je sinoć bilo, da. Neverovatni su mi ljudi koji zovu i kažu mi tebe podržavamo i to. Pazi, čovjek koji... Ovo sad Kevo, slušaj ti. To je meni, ja to ne mogu da objasnim, znaš. Zamisli zove žena koja kaže hoće da je bude donor sperme, da ostane ono za vantelesnu oplodnju i to negde iz Kine, čovječe. Možda veriš, kaže, tvoj mentalni sklop, tvoji geni, genetika i to želim tako, mislim, to je meni van svake pametni čovjek koji imaš 2 propala braka, imaš 2 deteta koje ne znaš gde su, ni sa jednim nemaš kontakt nikakav, kako se zove, Miljana kao majka drugog deteta sa kojim nemaš nikakav kontakt, nikakvu porodicu, nemaš stan, imaš stan koji si dobio od oca i majke, treba da podeliš sa sestrom po pola, nemaš apsolutno ništa, imaš totalnu rupu jednu, ogromnu od života i onda ti ustaneš, komentarišeš sve, u sve se razumeš, za sve si ti najpametniji, najbolji, a tvoj život 0. Znaš, i onda je, normalno da će onda mi bude onako najgori i on kad ustane da komentariše, ja 1.000.000 puta sam uhvatio sebe i razmišljam da li sam ja normalan, upecam se na komentar Ivana Marinkovića i uđem u raspravu svaki put s njim. To su stvari koje su meni neverovatne. Neosporno da je on inteligentan, da je pametan, da brzo razmišlja, pravi onako, ima viziju svega, rezonuje brzo, da, ali da on uzme da te komentariše, on da te savjetuje još.
Pa to mi je onako, to ne mogu da shvatim, evo ja sam sa njim 3 sezone za redom, to ne mogu i dan danas mi to nije jasno i kad neko pozove kao ja sam tebe podržavao i to mi je van svake. Ovo poruka za Kevu. Kunem ti se ne mogu, evo to. Kad Keva, slušaj, ovako ide, ja sad dođemo mi kući i sad on kaže, bravo, Ivane, Marinka, neka si joj rekao. Da, ti ne možeš da veruješ. Ali pazi, ja nisam skroz ispratio reality, ja znam njega iz Parova, ja sam bio u Parovima, tad je on prvi put ušao u reality, mi smo se tad upoznali i njega sam isto snimao. I negdje, ja pretpostavljam kako on može, znaš čime on kupi ljude? Kao, na primjer, kao što i moja masa. On kupi s tim što drugi učesnici ne prokomentarišu tako tu neku temu kako prokomentariše on. I onda on zadovolji taj neki komentar većine ljudi koji gledaju i onda ja znam, na primjer, po Kevi kako Keva odreaguje, kako on to prezentuje. I onda znam da dosta njih negotiv Ivana, ovako, onako. I onda meni bude smešno, zato što ja stvarno nisam bio dugo s njim u realitiju, nisam ispratio skoro sezonu i onda mi bude smešno kad nešto pričaš ko su ti ljudi, a ja imam kući tako. Da, ali neverovatno mi je to, ali znaš kako on to tako dobro manipuliši sa gledaocima, da kaže, zato što on baš to kaže otprilike, on kroz pitanja, kroz odgovor drugih izvuče taj neki zaključak i on to nekako gleda uvek kao gledalac polja, znaš. I on na osnovu toga i komentariše, on tako i komentariše, ne ono što se dešava unutra, nego ti kad bi njega slušao, ti bi shvatio da on pričaš kao da gleda televizor, razumeš, on tako i gleda situacije. I on tako izvređa njih na finjaka i onda kad ti njega pitaš šta kaže, nisam ti ja to rekao, znaš. Bila situacija gde on za Maju rekao da je Maja koja to radi u realitiju, razumeš, dolazi da se u realitiju, Jasmin ga pita šta si ti rekao, kaže nisam ja to rekao. Kaže, ja sam samo rekao da je njen posao da ona bude u vezi u realitiju, znaš. I onda Asmin popije tu priču, popije Maja, on je top sa njima, grle se, igraju utorkom na žurci sve, a zgazi ih ono što je ljudima najzanimljivije i onda razumeš njih, pogledaj kako ih je usura, ne sme niko ništa mu kaže. I on takvu sliku šalje non stop za svima. Drugo što zna da izmanipuliše tačno, oseti taj trenutak kad su recimo dve neke strane, kad će tačno da prebaci, da brani određene i da uzme neprijatelja od tog s kime se svađa, saveznika u borbi. To je neverovatna stvar kako ima taj osjećaj, taj moment. Da, ima osjećaj za reality, tamo je koliko 10 godina kako i da nema više. Znaš kako, svi mi kojima je prvi reality bio Parovi na Happy-u, tamo je bio skroz drugačiji reality. Dosta ljudi koji je došlo u zadrugu i u elitu, u svim tim raspravama se mnogo ističu. U smislu drugačije komentariše situacije, jer prvi reality koji je bio vezan da sediš za stolom, to su bili Parovi, ti sediš od ujutru od 8 do pola 4 ujutru, znači ti bukvalno cijeli dan i noć sediš za stolom i ti se konstantno svađaš, s tim da si imao direktne kazne i uvek si morao da zaobilaziš, znači ne mogu da ti opsuje mamu, ne mogu da te isprovocira na neki način, moram da zaobilazim. To jest. I sad, kad sam ja snimao sa njim emisiju, ja kažem kao, aj s ove tačke, gledaj što, znam, svi mu govore i ovo si onak, ali onda kao, on sad kad dođe u reality, sve se to isto dešava. To je kao, na primjer, moja porodična situacija, koja se desila, koja nije ispravna i šta sam sve radio, to je trajalo duži vremenski period. I ja sad kad bi otišao tamo u reality, jesam ja bio najgori, ali nemoj biti ti. Znaš kao, sad ti konstantno u reality se dešavaju loši brakovi. Napravi dete, ne obraćaju pažnju na dete, svađaju se ovako, svađa sa porodice, znaš, i onda kao konstantno ti imaš to, a nekom se prebacuje, znaš, i onda kao ti dolaziš u rascep. To je ono što je meni neverovatno, s kakvim on samopouzdanjem ustane da komentariše druge, da savjetuje druge, a ti kad pogledaš njegov život, znaš, ono, crna rupa jedna. Ali prošao kroz sve to. I sve to, da, bukvalno. I on sad, možda on ima u nekom trenutku i dobru nameru, znaš, kad te nešto savjetuje, ti kaže da ne bi napravio grešku koju možda on napravio. Ali to, meni, ja to ne mogu da shvatim uopšte, ne mogu da prihvatim to, razumeš, da takav neko ustane pa mene komentariše. I onda tu uđeš u sukob i ti, kad se svađaš, znaš da ta svađa nema nikakve poente da on dobija u toj raspravi, zato što on u ovom trenutku nema ništa osim što tebe komentariše, a ti si u nekom kanalu uglavnom, razumeš, kad on ustane da te komentariše i onda ti još više sebe ukopavaš, a njega izdigneš jebote i onda on ustane ono kao ja sam rekao da će to tako da bude. Pa svi smo znali da će to tako da bude, ali
ti se nadaš nečem da će biti bolje, kao akter te teme, da će nešto se promeni na bolje, niko neće da ide u gore, razumeš? Svi se nadaju nečem bolje, a on kao zna da će to da bude katastrofa, možda i ti imaš gledati da će biti katastrofa, ali nećeš da dozvoliš i on te komentariše tako i to prođe i popije priču. To je tako. Ali to je reality. To je reality. To je kao, kad odeš i sediš i svi smo na istom mestu, to ono kad me pitaju kao što ne snimaš TikTok live, ja ono kao upalim TikTok live, meni onaj user 1625, znaš šta mi napiše? Streseš se. Ali šta ću, ja sam mu dao dozvole, sam ja na toj platformi gde on može to da mi uradi. Ja ne mogu sad ja njemu da, šta je da mu kažem? Niti znam ko je, niti znam šta je, niti znam gde je. Pritom ja sam mu dostupan. Problem reality je, kad uđeš, tu si svakom ne izvoli. Onda dođe, ja kažem, da dođe Nobelovac. On više nije Nobelovac, on je reality učesnik. Đoković da uđe sutra bi bio reality učesnik, bi ti najbolji tenisar. Bila je ova advokatica ove sezone u reality, u Sorbona i ona, mene to najviše nervira kad uđe neko koji ja završio fakultet, pa i šta sad? I došli si u reality i ona došla nešto pametno, prvo svađa sa mnom, to haos, mi prevrnuli celu kuću, ona i ja, brate, tu svađa. Koja je poenta? Koja je poenta toga što je ona završila fakultet kad je ona ista kao i mi? Ja je naterao da vređa, da psuje gore od mene u tom trenutku. I koja je razlika između mene i nje? Mislim, znaš, ali onda ono kao, ističu se fakulteti, završili sve, ali tamo ono je igra, jedna ozbiljna igra psihološka i mislim da taj moment strpljenja, to sam, opet kažem, ja nisam bio takav, ali to sam shvatio tamo u realitiju, da je to najbitniji i početak svega u životu što radiš. Tako da mislim da apsolutno za sve početne, ako imaš trpljenja, ulazi u to, u bilo koji posao, u bilo koju raspravu, razgovor, bilo šta, ako nemaš, obiđi, idi radi nešto za šta možeš i da sačekaš i da imaš život za to. Slušaj, sad si to spomenuo pa sam se sjetio nečega. Snimao sam sa Boginjom emisiju. I sad Boginja je pričala da se svađala najviše sa Borom i sa tobom. I sad ja sam rekao, čudi me, znaš, da je Bora izgovarao sve neke reči, zato što ja sam živio sa njim, verujem da je Bori nije, da mu nije drago, da mu je krivo negde, znaš ono. I ona je rekla da se i sa tobom svađala, jako da je baš bilo jakih uvreda. Dobro, što ti znaš, ja to kad uđem to... A jel ti bude žao? Ne zato što... Jel ti žao što si joj izgovarao neke reči? Ma ne uopšte, zato što to... Ja ne znam kako da ti... Možda si i ti takav, možda možeš da razumeš nešto. Neko ko je meni nebitan, znaš, ova čaša ako mi je nebitan, sada padne da se razbije, boli me ovo. A ovu kutijucu sad, da mi neko zgužva ovde, koja je meni recimo bitna, ja bi poludeo, iako ona nema nikakvu vrednost i nikakvu funkciju papira, razumeš? A čaša, tako ja te ljude u realitiju ne doživljavam uopšte kao neko ko je meni nešto bitan, koga ću ja nešto da uvredim pa da mi bude posle žao. Ne znam da li je to, da li sam ja skrenuo od tog boravka tamo ili je to tako, ali stvarno to mene ne dotiče i ne doživljavam ih uopšte, bukvalno ko ovaj televizor. Ja ih izvređam i prođem pored njih. Nemoj televizor da mi vidiš. Da, nemam problem taj uopšte, tako da... Ali ti žao što si psovo sve to? Ne, rekao sam, ne, uopšte. Jer prvo ona se na mene nakačila još od lekarskog pregleda, nešto počela proziva mene u Teodoru i kad smo ušli tu, sela na kičmu, čim smo došli tu. I to je trajalo možda 15-20 dana, posle toga ona je videla da sa mnom ne može da prođe tek tako, zato što ja to, kako ti objasnim, nemam tu sažaljenje, to što su oni mislili, kako je ona ispričala njihovu priču, Bog zna kako, njenu, i sad ja da je žalim, mene boluju, ja nastavi isto. Možda bio još gori, znaš. Milan došao u jednom trenutku, ona rekla treba se zahvališ bebici, stavio te na prvo mesto u tom trenutku, napravio žrtvu od nje, napravio haos, ona bila omiljena u naciji zbog cijele priče koju ispričala, a ja nema šta joj nisam rekao tamo, razumeš? Tako da, to su neke stvari, ali stvarno me ne pogađa, znaš. Pogodila bi me rasprava, opet kažem ti kad uđem, i rasprava me bez uvrede sa nekim ko mi je bitan, pa me to poremeti, zato što razmišljam, tražim svoju grešku gde sam ja pogrešio da dođe do toga, inače ovako ne. Pa dobro, okej, kao, znaš, svako nekako prodefinira, ja ne mogu da kažem ništa zato što nisam bio u ovoj sezoni i nisam je ni pratio i ne znam uopšte kao ko je kakav karakterno, ko je šta radio, ko je šta pričao, da li je nešto okej ili nije okej. Ali kao, kada pričam sa ljudima, kada mi dođu gosti, kada ulazim u te neke teme, shvatam da se svest o realitiju i ljudima šta će izgovarati jedni drugima totalno izbrisala. Nema tamo više to. Ja to nisam znao da je to. Znači, ja sećam 5. sezona bila već i mamu da opsuješ nekom, pa je bilo Ja jedino što nikad nikome nisam opsovao, niti bi to su deca. Sve ostalo,
ma nema šta nisam prekopao, prevrnuo, izvređao na bilo koji način. Jedino što nikad nikome, i to nikad u životu ne bi to jesu deca i to nikad nikome nisam. Nije oprostio. Jesu tebi psovali decu? Kako ne, to i nikad u životu nisam ni prelazio preko toga, ni praštao, posle me to, i to sam uvijek isticao kad sam negde i komentarisao, kad su te nominacije čuvene bile ili tako nešto, tim ljudima koji su to izgovarali. Ko je tebi top 5 koje bi ti stavio da budu? Top 5 finalista? Pa ove sezone, ja sam to rekao, to su bili Teodora, Anđelo, Janjuš, Teodora, Anđelo, Janjuš, Matora mi je bila top ove sezone i ko mi je bio peti, još nekog sam imao za petog? Mali Dača. Mali Dača mi je bio, iako je ispod ljigavko prema meni, imao sam i sa njim tu neku svađu i raspravu. Sa svima svađao? Svima, ja sam sa svima u kući, ne postoji osoba s kojom ja nisam bio bar jednom u svađi. Ti si jedna čekao da dođe sredom preko dana, nabroji nekog, ti odmah nabrojiš troje. Ja ih imam koliko hoćeš uvek. Ja nemam, kad je ona pozitivna anketa, meni je to tako problem, ja onda izvrnem i tu pozitivnu da bude negativna. Svaki put sam to radio, ali Mali Dača isto, mislim da je ova sezona njemu bila najjača, što se njega tiče. Ko je onda u realitiju spreman na sve zarad prvog mesta i popularnosti? Pa ove sezone to bila Aneli. I ja sam to komentarisao cele sezone Aneli. Posle Aneli to je bio Asmin i Filip. Njih troje su bili meni apsolutno spremni na sve. Luka i Anita njih i ne diramo, Anita je trudna, Luka isto, on mi je tu što se toga tiče. Mislim da nemaju tu granicu, da bi bilo što uradili, samo da su u tom nekom fokusu i da su u centru pažnje. Koliko je to, znaš a reality što se tiče granica, granice ne postoje. Ne postoje. Pa ja mogu slobodno da ti kažem, od 6. sezone, evo ja sam 6., 7., 8. i 9. sezona, 4 sezone za redom. Od 6. psovke i uvrede kakve su bile naše, do 9. sezone, mogu da ti kažem da 6. i 7. sezona to nisu bile uvrede uopšte. To bilo onako sprdnjica neka lagano, materijalno, to više ne postoji. To je sad... Iščeznalo smo i uramljeno, u ramu kao... To je ništa, to sad na zidu, bukvalno kao jebem mater, desi dobar dan, jebem i to, znaš, to je bukvalno postalo tako, ali uvrede ove sezone, Bora, ja mislim da je prednjačio, on je bio kreativan sa tim psovkama i uvredama, čega se on sve seti i šta je on sve pričao, on je bio najjači. Da li je Stane zaslužen u prvom mestu? Pa ja, što se nje tiče, mislim da nije, ali ako ćemo da gledamo taj reality kao igra neka psihološka i moment, mislim da je najbolje odigrala ta 3 meseca, koliko je bila 4, i da je, što se toga tiče, izvojila svoju pobedu. Ko je po tvojom mišljenju trebao da pobedi? Pa ja sam rekao i tamo, meni je, ako ću da uzmem nekog figuru, nekog kao da ima neko normalno ponašanje, da ima zanimljive rasprave, da je kreativan, da nema uvrede, da ima neki taj kodeks ponašanja. Ne, Anđelo. Ja sam Anđela izdvajao uvek zato što mi je on stvarno onako umeren u svemu, argumentovan. Njega sam često upoređivao u raspravama sa tobom. Zato što je uvek imao brze argumente, imao je, da kažem, keca u rukavu, apsolutno na svaki neki komentar da ga neko nešto čačne, bez uvrede, bez nekog direktnog poniženja, ali kad razmisliš šta ti je rekao, on te saseko do dna, znaš. A generalno, ako ćemo da gledamo kao neko priča, za mene je to bila Aneli, jer to je neka, i Aneli ima i dete i uz celu tu priču nekako ona mi je bila 3 sezone, ajde da kažemo, komentarisana i vodeća u tom našem 7., 8. i 9. sezona. To, kad pogledaš, dugo je, to ozbiljan period, to je bukvalno 3 godine. Pa, znaš kako ja to gledam? Nema Aneli dešavanja, te nedelje nemaš neki zanimljiv program. I to je tako, znači 7., 8. i 9. sezona bila. Zato što se sve vrtelo bukvalno ali nisu možda neke, ali onda kad pogledaš realno, onda te 3 sezone, iako su ljudi siti te priče, neke druge teme ne mogu ni da izbiju na površinu. Pa ne mogu, ali znaš kako, nisu ni zanimljive. Zato što akter kao akter ti ne bude zanimljiv jer ne zna da iznese tu... Ne može priču, ne može da iznese priču, znaš. Zamisli da, tipa, evo sad ću, ti i Dalila kad ste bili. Zamisli da je, a jebi ga, evo samo da kažem. Moja Jovana ne stresla se, spremila je na žekanju. Zamisli da je bio Luka Majčica na tvom mestu. Kapiraš?
Da, kontam. Ti ne znaš ni ko je Luka Majčica. Znači, Znaš, setio sam se, da. Nema poente. Nema težinu priča, nema šta Ne, Luka moraju da se Majčica... poklope akteri. Tako je, to je ono o čemu ti pričam, da nema, možda imaš priču koja je mnogo zanimljivija sa jedne strane, ali nema ko da iznese tu priču, znaš. Ja ne bi nikog drugog podneo kao Zeta osim Filipa Cara. To je jedini priznati, a sa pečatom. Bukvalno, ali sve to mora da se poklopi, znaš. I možda da je bio neko drugi mesto Filipa Cara, opet to ne bi bilo zanimljivo, zato što da je Luka bio na njegovom mestu, opet ne bi imalo tu težinu, ne bi bilo zanimljivo, znaš. Tako da sve to mora da se poklopi da bi držalo nama kao učesniku pažnje. Imao si ti unutra Matora i Dragana priča koja je tek na kraju, možda poslednje 2 nedelje dobila neku, ajde da kažemo, celu tu priču, Matora koja je ozbiljan igrač, ti znaš kakav je komentator. Pa onaj što ima porodičan problem sa Draganom, što mi nismo znali da ona ima generalno problem i sa ocom, mislim, znali smo da je problem sa porodicom, a da je to baš takav problem, znaš. I onda ta tema dođe u 5:15 ujutru zbog aktera, znaš. Jer Dragana neće da uđe u raspravu, neće da priča o tome, povuče se u sebe, prečuti. Ali da je bila prva, možda bi se ona i pročepila. Sad je to pitanje, znaš. Ali ona je imala, recimo, prošla sezona kada je bila cela ta priča, nekako opet je bila po strani, baš zato što, ne mislim da je Dragana nešto ne zna da odgovori ili tako nešto, nego nije želela da priča o tome. Znaš, držala je to u sebi i onda nema te priče i nema te neke energije koje će ti privuče pažnju, znaš. Tako da, to su neke stvari gde jako je bitna ta priča i akter koji je. Anel ima 3 sezone, zamisli, 3 sezone se priča svaku noć o tebi. Treba ti to i psihički da podneseš i fizički i nije to, znaš, ti znaš i sami koliko mi spavamo tamo i način kako se i hraniš i kakva je dinamika tamo i koja je to brzina, šta je sve to i koliko tebe spucaju stvari o kojima razmišljaš napolju, gde možeš da nastutiš po nekom pitanju kad dođe neki komentar ili tako nešto, hipotetički, a ne znaš šta je posebno ona, recimo, dete je napolju, majka sa babom i ona žena nešto nije nekog zdravlja, ima i godina, ima i sve, znaš. I onda kad pogledaš tu celokupnu priču, za mene je ona trebala da bude pobednik ove sezone, ali smatram da je ova sezona kraj te priče. Da se pečatira. Da se zatvori tema, da. I negdje, za kraj, šta ti misliš, Maja i Jasmin? Koja je tvoja tu prognoza? Neko me je skoro pitao, to sam komentarisao unutra, malo pre izlaska, doživlje kako vidim Jasmina. Ja sam rekao, Jasmina vidim kao Tošu. Sa rancem na leđima i tu je akumulator one za baterije, gore ona kao Google, ona kamera 360 i ozvučenje normalno da se čuje da nešto ne šuška i onaj duplikat telefon, ono da vidi šta radi na telefonu. Tako sam ga doživljavao, da. I onda problem nastaje kad se taj akumulator isprazni kao kod Toše, on stane u kočici zato što nema slike i onda dobiješ polomljen šofer šadnu i cepanu ruku, slomljen telefon, ono što se desilo Asminu. Tako da, ja sam njih tako video unutra, evo to se dešava napolju i pre neki dan sam pročitao negde, da li juče ili prekjuče, da idu negde na more. Sad idem dalje, to neki drugi deo filma, vidim Asmina kao Noj. Znaš, zabio glavu u pesak, samo dupe kao ono kad mu šiša Maja ispred hotela, ono kad mu šiša dupe, tako ga vidim i sad, samo dupe golo napolju, ono, i Maja, ono, s mašinicom kao brija, on ladi glavu u pesku, tako da, to je njihova veza, a posle toga ide ono, razbijeno oko, glava, nos. A šta misliš, da će oni ući u ovu novu sezonu? Ba, naravno da hoće. Naravno da hoće. Izdržati? Pa mislim da Asmin neće izdržati. Mislim da Asmin neće izdržati, da će tu ili da radi hitna pomoć ili zatvor, druge nema, tako da... Ako uđu Asmin, Maja i Filip, to će da bude... Ti ne možeš da veruješ kako to izgleda, kako to puca, druže, kad se to bije, to je haos, to je cirkus, pogotovo što je on tako temperamentan i eksplozivan. Kakav je on kao reality učesnik? Jako je zanimljiv, ali kad nije u vezi, znaš, kad je u vezi, ne postoji. Bar u vezi sa Majom, zato što ne. Ali dok nije bio u vezi, imao je onako i da podbode i da ti ga uvuče na finjaka i da okrene priču, da mu niko ništa ne kaže, ono, znaš, da napravi tu neku dinamiku što mi zovemo tamo da bude zanimljivo, tako da jako dobro se snašao ono za prvu sezonu, ali ja opet kažem, on je 1 godinu i unutra samo da zarađuje, a on je 3 godine u reality od kada je Aneli ušla, tako da on imao i napolju haose, malte ne bude i gori cirkus taj preko mreže i svega, nego kad uđeš unutra. Ulaziš u elitu 10? Ja mislim da ne ulazim i nekako treba mi jedan ozbiljan odmor posle ovih. A to svi kažu, pa kakav odmorit ćeš tamo, brate, tamo ti šalno zabala. Ja sam to rekao 1000 puta.
kad odeš tamo u kancelariju na razgovor, kažeš ono, treba mi odmor i oni ti onako kažu... Nasmiju ti se i kažu. Da, ali prošle godine ti je bilo manje za ovoliko, sad ćemo malo da povećamo i onda ti razmišljaš o tom odmoru kad se to poveća, kako će to izgledati kad izađeš napolje i privuku ti i onda uđeš unutra, ali nadam se da će odoleti ove sezone. Boga mi. Pazi ovo, u početku, ja se sjećam, u početku je Lepi Mića imao ozbiljan staž koji nikad niko nije imao. On ove godine polako već ga sabotiraju. Pazi, ti imaš Matora, Janjuš se konstantno vraća, Mina, Bora, eto ti, boga mi, dobro koračaš. Da, znaš koliko, imaš nekoliko učesnika koji su tu već par godina za redom. Mića je ispao ono dan pre superfinala, ono noć pre superfinala i ja rekao, Mića, srećna ti dugovečna penzija, ono kao ispratili smo ga kao iz tesne kože, znaš, ono kad je Pantiću čestitala i posle razmišljam, jebote, ja mu kažem 5. sezona za redom sam ovde i ja ga kao ispraćam u penziju, umjesto ja da razmišljam o toj odboru ili o penziji, znaš, tako da, ali umoran sam stvarno od svega, jer nekako, prošle godine kad sam ulazio, razmišljao sam ove godine idemo da odmorimo tamo, komentarišemo druge, a desi mi se haos kakav mi se nije desio za 3 sezone unazad. Nekako komentarišeš samo sebe. Da, i onda sam sebi napraviš haos, cirkus i eto, to ti je u principu to. Nešto za kraj, ali imaš da kažeš? Mogu ti reći da mi je super ovde i da mi je drago što si se negde izborio za sebe, za svoj podcast i jako mi je bilo lepo razgovarati s tobom posle, evo, koliko smo se videli posle... Boga mi 4 godine. 4 godine, da, i drago mi je što si napredovo i što ovo sve ovako izgleda. Hvala ti puno, beboni moj, dragi. Dođe, deki. Drago mi je da si se ti nekako izborio za sebe i da vidim da si i nasmejan i kad sam pratio reality, rekao sam, vidi bebicu, gigant. Stvarno se ono, s početka, kad se ja setim 5. sezone i kad si ušao, nisi mogu ni da poviju, vidi ono kao ko su svi ovi ljudi. Došao si do toga da možda uđeš sa svakim u raspravu, da izignorišeš svakog, da imaš svoj stav, da te ne interesuje ko šta kažeš, ne postoji jak igrač za tebe, nego si nekako u glavi namestio, svi su ravnopravni, udaraš svakog po nogama, udaraš gde misliš da treba i negde je najbitnije da imaš svoj stav. I ja sam to uvijek se vodio, evo ja ću biti najgori, evo ako sam najgori, jer ti sa najgore lestvice nikad ne možeš pasti. A sa najbolje lestvice pad ti siguran. To sam ja uvijek gledao kao tu neku piramidu, ti možeš da se penješ pa da dođeš na vrh. Kad dođeš na vrh, ako se tu održiš, ti si pobedio. Ako ti se popneš pa padneš, ti apsolutno nisi napravio ništa, tako da ja sam ono što jesam i tako si predstavljam. Tako je. Hvala ti puno što si došao. Vama ću da kažem da lajkujete ovaj video. Ostavite pozitivan komentar, naravno da pijete šiređit zato što morate da pijete, da budete zdravi, da vam hormoni budu onako kako treba, dobro i za muškarce, za žene i nemojte nikog da osuđujete, pogotovo ljude u realitiju. Shvatite koliko god tamo da žive živote, dosta njih je došlo sa isceniranom pričom, sa fake pričom, sa stvarima koje su naučili od drugih ljudi ili su napravili neke svoje skripte koje drže u glavi i vode se tom logikom. Kao što već se pretpostavlja šta će se dešavati u Eliti 10, tako da nemojte da budete ludi, nego podržite uvek iskrene ljude, zato što iskrenost u realitiju je najteža i vi budite sad iskreni dok gledate ovo, lajkujte ovaj video, ostavite komentar i subscribeujte se. Laku noć!